U okviru velikog izlagačkog ciklusa naše izvorišta u galeriji Šabačke škole primenjenih umetnosti otvorena je izložba posvećena visokim dečanima. Postavka obuhvata više od 50 učeničkih radova nastalih na časovima praktične nastave. Talenat imaju, a veštinu stiču na času. Ručna gravura zahteva preciznost i strpljenje, jer svaki potez ostaje trajno u kamenu. Greške se teško ispravljaju. Radila sam na impali koja je jako nezgodna za rad zbog postojanja kristalčića, jer prilikom rada može da dođe do pucanja tih kristalčića. Radila sam ga otprilike 2 do 3 nedelje i bilo je jako zanimljivo tokom izrade. Osim gravura, učenici su i kroz crtež, sliku, kaligrafiju i druge umetničke forme pokazali da budućnost oblikuju na zaostavštini predaka, razumevajući značaj nasleđa koje im je povereno. Svedočanstvo vere i trajanja predstavili su u tradicionalnom i savremenom izrazu. Izložba je rezultat zajedničkog istraživanja i ličnog doživljaja svakog učenika. Motiv manastir Visoki Dečani je jedan od naših najlepših spomenika u našoj tradiciji. Htjela sam ipak da ostavim svoj neki lični pečat. Koristila sam jarke i vesele boje. Pre 3 godine smo počeli jedan novi ciklus, a to su zadužbine kao izvorišta duhovnosti. Prva u tom nizu je bila Mileševa, prošle godine Pećka patrijaršija, ove godine Visoki Dečani. Prisutno je više od 50 učeničkih radova, svih obrazovnih profila. Radili su radove na različitim materijalima, različitim tehnikama. Izložbom naše izvorišta u školi primenjenih umetnosti počela je ovogodišnja izlagačka sezona najtalentovanijih učenika. Podsticaj za sticanje znanja i rad su im i 4 nagrade koje su đaci od septembra osvojili na republičkim konkursima.